To už 15. pošore manifestacija, ktorá pomaly priročne do sajmu srímskej poživy i vina, kde možno najrozličnejší srímski delikatesi, od slaných, okurenih, po všetkých fajti slatkih. Toho roku prešireni i asortiman vinog i paljenka. Došli su ljudi iz Karlovaca, iz Neština, tako da je to dobar znak za, ajde kažemo, za celu Ribicu, a i za sve vinare, jer mogu na jednom mestu, i goste normalno, za jednom mestu mogu da probaju više proizvođača. Posebno da mogu da na jednom mestu da probaju i vina koji su, ajde kažemo, eminentnija i ona obična domaća, da kažem tako. Koliko posetilaca očekujete? Pa to se nikad ne zna, sve zavisi od vremena, ali međutim ove godine će biti lepo vreme, tako da čekamo oko 1000 posetilaca. Prihodim samo o počatku te manifestacije, tuž 57. rok je pametam. I ja to tam jak prolazim, vidim, že každý rok sve ljepše i ljepše, uspešniejsze, sve ljepše i ljepše vina. Znači, že se sama proizvodnja, tehnologija prolazi po prosečnost, po patrane, vina toho roku budu bar dobra. Ja še zaujem, že vina dočekaju Veljku noć, to je, da se nje popiju dotle. Rivica ma 4-5 menší vinariji, čije vina prosokového kvalitetu, ale odnedavna tu vinníci posadzeli i dva veľkí vinariji, jedna novosadska i jedna beogradska, ta úroveň kvalitetu vina pošvitko bude vyšší.